Danas u Korsland brzo i slobodno jahanje je Alnin pobednički stil. Kad pokušamo to promeni, dovolji ti mu opasnost da izgubi najvažnije takmičenje u sezoni. Menjati stil. Odlazi. Angora, zabrinuti smo za tebe. Spavaš ceo dan. Ne misliš da treba da ustaneš i da nešto radiš? Ne. I ležat ćeš tako celi dan i gubiti vreme? Moj mozak ne gubi vreme. Pokušavam da izmislim bolju mišolovku. Mislila sam da si ti mišolovka. Tini, ne radi se o tome. Ja sam mačka koja je iskrena prema sebi. Ali se ne ponašaš onako kako ljudi očekuju. Pa šta? Znači, u redu je što ne volim valjanje u blatu kao ostale svinje. Takva si kakva si. A šep je radoznao i uporan i to ga čini posebnim. Ma daj, nisam uporan. Hajde, Tini, hajde da trčimo oko arene do iznemoglosti. Uradimo to, hajde, hajde. Šep, u stvari jesi malo uporan. Trčanje jeste zabavno. Ali moje drugo ja kaže da malo odspavam. Ma koga zavaravam? Ova hladovina je odlična. Juhu! Naša jedina šansa protiv Stenhope Akademije je Alma. Nema problema. Niko ne jaše bolje od Alme. Ukoliko ne počne da jaše preslobodno i obori previše prepreka. A to je samo jedna. Dve. Ne brini, Batone, preskočit ćemo ostale. Rapido! Mora da se prizna. Ona nikad ne posustaje. To je njen stil. Tata ju je učio da tako jaše dok je još bila mala devojčica. Nadajmo se da neće srušiti mnogo prepreka na takmičenju. E, to je brzo. Bila je moj bueno, čika. I zabavno za gledanje. Mora da je super jahati tako. Nema ničeg zabavnijeg od jahanja. Možda čitanje. Jednog dana ćemo možda čitati o našim uspesima u Horslandu. O čemu vi to kao oboj pričate i smejete se? Da, kao da naša zvezda nije oborila tri prepreke. Talija neće nikad toliko da sruši. Da je Talija tu izgubila bi samo pouzdanje. Nisam baš sigurna. Ono je Talija s naočarima. Posmatrala vas je sat vremena i ne vidim da se uplašila. Znači, to je ta velika Talija Bentley. Samo što sam videla njihovu najbolju. Jaše kao da je potpuno van kontrole. I izgleda kao da nikad nije trenirala. Nisam trenirala? Van kontrole? Pokazat ću ti ko je van kontrole. Da, kao što si i pokazala. Misliš da si ko zna ko? Ja sam šampion. Za razliku od tebe i ne divljam. Šampion uvek ima kontrolu. Jahanju me tata učio. A on zna sve što treba da se zna o jahanju. O, zaista? Pa, moj tata je bio u olimpijskom skakačkom timu. Samo da znaš, moji treneri su osvojili 5 šampionata. A šta tačno radi tvoj tata? On je nadzornik ovde, u Horslandu. Oho, dovoljno. Ne obraćaj pažnju na nju, Alma. Ali upravo je. Koga zavaravam? Nikad neću postati šampion s mojim stilom. Moj tata nikad nije jahao na olimpijadi. To nije važno. Tvoj tata te dobro poznaje i ti si najinstinktivniji jahač koga sam ikad video. Meni je važno. Instinkt me doveo do ovde. Vreme je da promenim stil jahanja i počnem da kontrolišem emocije. U protivnom, jedinom mesto gde ću pobeđivati bit će ovo ovde. I samo vas, momci. To je bilo malo neprilično. Malo! Praviš joj francuske pletenice? Da, ja i Pepper imat ćemo istu frizuru. Izgledat ćemo super. Ali Chili i ja je trebalo da nosimo pletenice. Baš teta. Pošto ih mi već pravimo, bolje smisli nešto drugo. Mrzim te. Ja te mrzim više. Ja te mrzim najviše. Briga me, nisi više u krugu mojih prijatelja. Krug? Ti nemaš krug prijatelja, nego imaš tačku. A to sam ja. Niko te drugi ne voli. Osim kad nisam s tobom. I gde ćeš naći nekog da bar malo popričaš s njim? Devojke, devojke. Zdravo, Pili.
Zdravo, Sara. Zdravo, Zoe. Kako ste? A, dobro. Osim što je moja sestra ohola, sebična i skroz bezosećajna. Zato vas dvoje ignorišite tu devojku sa lošim sjajem za usne i družite se sa mnom. Znam, znam, ne možete da verujete, ali tačno je. Znate šta je još tačnije? Možete da se družite sa mnom. I čak ću vam pomoći u bilo čemu. Ne više nego ja. Okej, važi. Možete da ispraznite ovo. Sa zadovoljstvom. Pa, gde da bacimo ovo? U kompost. Znate ono mesto gde bacamo konjsko đubre? Au, jasno, kompost. Gde bi ga inače bacali? Konjsko đubre. Au! Dobro, Alma, da vidimo da li možeš da smanjiš vreme za 2 sekunde. Moli, nisam se malo prešalila. Talija je u pravu. Ako hoću da budem šampion, moram da se kontrolišem. Nije sve u brzini. Od sad ću motriti na svaki skok. Polako i čisto. Bez emocija, bez greške. Baš te briga šta ta ledena kraljica Talije kaže. Ona stvarno ima najboljeg trenera. A ti imaš svog oca koji te voli. Trenira te najbolje što zna. Ali njen otac je bio olimpijski šampion, a to ću i ja postati. Čak i ako treba da promenim stil. U suprotnom, uvek ću gubiti na velikim takmičenjima. Sad, izvini, ne moraš da mi meriš vreme. Možeš da gledaš ako hoćeš, ali bez glasnih komentara. Velika stvar, preskočila si jednu. Ako ti više ne trebam, nađi nekog drugog za druženje. Ja odlazim. U redu, idi. Zdravo, Molly. Imaš li nešto za bacanje u kompost? Ne, sad baš ne. Mogu li biti s tobom? Zoe i ja ne razgovaramo više. I treba da nađem mnogog prijatelja pre nje. Mogu li da ti pomognem oko posla? Molim te! Dobro, dobro. Nemoj da moliš, sramota je. Osećam da će ovaj dan biti gori pre nego bude bolji. A, odlično! Etika za jahače. Tini, ima nečeg čudnog u vazduhu danas. Hej, Alma, što radiš? Čitam, Zoe. U čemu je problem? Oh, nema problema. Samo sam se pitala da li mogu da ti se pridružim. Da se družiš sa mnom? Da, da ti pomognem da se pripremiš za takmičenje. Dobro, Zoe, baš možeš da mi pomogneš. Stvarno? Mislim, dobro. Šta da radim? Pa čitala sam koliko je važna etika za uglađenog jahača, a mislim da si baš u tome dobra, Zoe. Jesam. Etika je veoma važna. Čudno da se Chloe prijavila da radi. Znate, video sam Almu i Molly u svađi. Onda je Alma odjahala sa Zoe. Zoe i Chloe, ljubazne. I šta više rade? Kad će ovo ludilo da prestane? Ne znam, ali mislim da se sprema veliki obračun. Ha, uzima mesto u prvom redu. Wow, kakvo jutro. Ogladneo sam od svega. A ti se budiš gladan. Ali danas je zaista poseban dan. Molly, dolazi Alma. Hajde, pomirite se. Sad... Kad primaš bilo kakvo priznanje, uvek se nasmeši i obavezno zahvali malim ljudima. Malim ljudima? To Zoe priča, ne Alma. Alma, idemo na ručak. Hoćeš li s nama? Mislim da sam zauzeta. Zoe, šta nam je na rasporedu? Vežba vizualizacije pobede. Nakon toga fina masaža, 3 prelaska po stazi... A zatim gledamo video sa prošlogodišnjeg takmičenja. Hajde, Zoe. E, videla sam dovoljno. Mislim da nisi. Okej, spremna sam za čišćenje. O, u stvari, krenuli smo na ručak. Odlično, ponela sam svoj za svaki slučaj. Želiš da ručaš s nama? Rado.
Dobro, vizualizacija. Udahni. Sad, zamisli sebe na startnoj liniji. Obukla si lep par tamnih pantalona sa čistom belom košuljom. Zoji, zamišljamo takmičenje, a ne moje jahaće odelo. Oh, da, ali ipak recimo da izgledaš dobro. Dobijam grčeve u nogama. Budi uporna, Alma. Svi vrhunski takmičari zamisle uspeh pre nego što se dogodi. Ja uvek zamišljam moj šoping unapred. I zaista, funkcioniše. Uvek dobijem što hoću. Bueno, bueno, ali možemo li to malo brže da uradimo? Sigurno, dobro. Zatvori oči. Sad, sa batonom jurite brže no ikad. Neću tako da jašem sutra. Nećeš tako? Ne, jahaću kao Talija. Polako, čisto i sa potpunom kontrolom. Znaš da to nije tvoj stil, zar ne? Zoji, cela stvar je u tome što menjam svoj stil. U redu. Moj stari stil nije dovoljan. Dobro, kad tako misliš. Što da ne, i ja se menjam. Vidi, čak imam i žuljeve. Zoji, to je list. Oh, upravo si. Znaš, Zoji, baš si dobra. Hvala ti što mi pomažeš. Molim, možda sutra posle takmičenja možemo da radimo i nešto drugo. Da, ako pobedim, možemo da idemo u šoping ili slično. I naučit ću te da ispleteš baton u pletenice. Da, baton će to voleti. Ali vratimo se vizualizaciji takmičenja. Polako jašeš, prema prvom skoku. Svi znamo koliko je važno da sutra budemo dobri protiv Stanhope Akademije. Jedini način da pobedimo je da damo sve od sebe. Moja drugarica Alma će nas odvesti do najveće pobede u istoriji Horslanda. Molim te, ja i moja drugarica Molly ćemo isto tako voditi. Hvala. Zapamtite, svi smo jedan tim. Alma, ti ćeš nas učvrstiti u poretku. Mislim da si bolja od Talije. Ona jaše čisto, ali je oprezna i prespora. Ako jašeš kao što znaš, pobedit ćeš je. To je stara Alma o kojoj pričaš. Nova Alma će pobediti Taliju u njenom stilu. Jahaću najčišći krug ikada viđen. Alma, da li ozbiljno planiraš da menjaš stil sada? Apsolutamente. Sigurno. Ali Alma, to je glupo. Ti si najprirodnija jahačica koju sam video. Ne više. Od sada ona je... neprirodna jahačica. O, to zvuči dobro. Dobro, hajdemo svi na posao. Alma, ti si prva. Dobro, baton. Kontrola. Staloženo sa kontrolom. Alma, zar ne vidiš? Nisi stvorena za takav stil jahanja. Imamo u planu još dve vizualizacije i manikir pre takmičenja. O, siguran sam da je to rešenje. Žalim, ali svi treba da se priviknete da sam nova. Onaj ko to ne može da prihvati, pa ne treba mi. Hej, ljudi se menjaju. Ako Alma zaista hoće da se promeni, treba da je takvu prihvatimo i podržimo. Tako treba. Nova Alma je mnogo zanimljivija od stare. Čak ćemo zajedno ići i u šoping. Gde ćete ići? U prodavnicu za kauboje. Prodavnica za kauboje. Dobar vic, Chloe. Moram da priznam, neverovatno kakve smo blesave stvari radile. Kao prave svinje. Nosile smo kofe sa džubretom, družile se sa njima. Zaista, jedino u Almu polažem nadu, sada kad pokušava da se promeni. Hvala Bogu što Alma ima nas. Zamislite samo kad bih ostala sa vama do kraja života. Hajde, Chloe, idemo odavde. Znači, Alma je sada jedna od njih. Baton, moramo da pobedimo sutra. Ali ako je ispravno ovo što radim, zašto se ne osjećam dobro? Wow, Stanhope
grupa akademija je stvarno lepa. Da, vidi, eno Talije tamo, ima lepo konja. Imaju dobar tim. Kad smo kod tima. Dobro, još jedno. P, L, I, S, U. Pametni, lepi i sigurni u uspeh. Zdravo, Talija. Poljupci. O, nije li to kaubojka? Jesi li srušila još neku prečku danas? Ti... Alma, zašto ne kažeš Taliji šta je novo kod tebe? Nova ti? Pa, ne mogu da ti zamerim što hoćeš da se promeniš. O, promenila je cijelo ponašanje, a isto i stil jahanja. Nije više kao ostali u Horstlandu. Sad je jedna od nas. Pa, dobrodošla u klub. U stvari, zbog tebe sam shvatila da moram da menjam moj stari stil jahanja. Ili nikada neću postati šampion. Pa ako te pobedim danas, sama si kriva. O, ne brini za to. Sa tim konjem i kako si trenirala, ili bolje da kažem, nisi trenirala, nema šansi da me pobediš. Ali dobro je da si odabrala pravi put, za razliku od ostalih u Horstlandu. Ti ostali su moji prijatelji. Alma, udahni, izdahni, budi pametna. Brzo, zatvori oči i zamisli sebe. Zamisli ovo. Stara Alma se vraća i jahaće brže i slobodnije nego što je ikad jahala. Pobedit ću Taliju danas. I to ne zato što sam jedna od vas. I uzgred, Talija, proverila sam tvog oca na internetu. Bio je rezerva u olimpijskom timu. Nije se takmičio i nije osvojio ništa. Bar je bio tamo. A šta je tvoj tata postigao? Naučio me da jašem. Predivlja si da me pobediš. Čuješ, izgubit ćeš. Izgubit ćeš. Dečki, uvek ste bili i uvek ćete biti moji najbolji drugovi. I danas ću jahati stazom brže i slobodnije nego što sam ikad. I, dečki, lo siento. Izvinite što sam se tako ponašala. Nema potrebe, Alma. Drago nam je da si opet s nama. Da. Još jedan ručak sa Chloe i morao bih da idem u šoping sa njom. Ej, takmičenje samo što nije počelo. Idemo na svoja mesta u areni. Alma, ostale ste još ti i Talija. Ako je pobediš, pobedit ćemo. Nema problema, Will. Daću sve od sebe. A sada iz Stanhope Akademije broj 15, Talija Bentley. Je dobra, staložena do perfekcije. Stanhope je u vodstvu. Alma, čekaj da oboriš prečku, možeš da je pobediš ako si dovoljno brza. Samo jaši kao i uvek. Baton i ja smo spremne. Hej, Alma, obraduj svog oca. Poslednji jahač danas je iz Horstlanda, broj 22, Alma Rodriguez. Prosto lete po stazi. Napred, Alma! I pekar u pojedinačnoj konkurenciji pripada broju 22, Alma Rodriguez iz Horstlanda! O, bravo! Prava Alma se vratila! I postala šampion! Za Horstland! Pa sve je gotovo. Sad kad je sve po starom, baš je dosadno. Oh, ali moraš da bude svoj. Svi kažu da svinje vole blato. I počela sam i ja da se pitam kako to izgleda. Na kraju valjala sam se u blatu krišom. Stvarno? I kako je? Dobila sam alergiju i češala se danima. Zato ću biti uvek to što jesam, bez obzira na sve. No, obično bi rekla da je to dobro, Timi, ali u tvom slučaju nisam sigurna. Angora, dok si ti ista kao i uvek,
Horsland neće biti dosadan. Doviđenja za sada i zapamtite, budite uvek iskreni prema sebi. Za Minimax televiziju, obradio studio Clarion.